Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo namaz od paradajza, pečenih paprika i oraha. Idemo! Prvo što sam uradila, ispekla sam 2,5 kg crvenih paprika u rerni, ispekla sam sa jedne i sa druge strane i one ovako treba da izgledaju i sada ću ih odložiti u jednu posudu gde ću posle poklopiti da se one lepo popare, da možemo da ih oljuštimo. Paprike ću poklopiti sa poklopcem i ostaviti pola sata da odstoje. Sledeće što ću uraditi, blanširat ću kilogram paradajza. Ovde sam pustila da voda proključa i sada paradajz zasečemo ovako na vrhu. Ovako uzmemo ovaj i spuštamo paradajz u proključanu vodu. I tako ću odraditi sav paradajz. Blanširam ga 30 sekundi. I nakon 30 sekundi, kada počne ovako ljuska da se odvaja, paradajz spuštam u činiju sa hladnom vodom, da stoji par sekundi, da možemo lakše da skinemo ljusku. I sad ću povaditi ostali paradajz. I kada se paradajz prohladio, sada ću, evo, vidite kako se lako odvaja ljuska. I tako ću odraditi sav paradajz. Ovako oljušten paradajz spuštam u blender. I usitnit ću ga. U šerpu ću sipati 200 ml ulja i samleveni paradajz. Paradajz ću kuvati dok ne ispari višak tečnosti. Dok se paradajz kuva, za to vreme ću oljuštiti paprike od kožice i semena. Dok se paradajz krčka, oljuštene paprike ubacit ću u blender i njih ću sitno samleti. Evo, paradajz se ukuvao. Kada ovako povučete po dnu šerpe sa varjačom i vidite dno, znači da je gotovo i sada dodajemo usitnjenu papriku. Sada ću sve promešati i na nižoj temperaturi kuvati 10 minuta uz povremeno mešanje. Dok se sos krčka, ja ću 100 g oraha usitniti u secku. Sada ću dodati začine, dodajem 1 kašičicu bibera, dodat ću 1 kašičicu mlevenog čilija, mleveni korijander, dodajem crvenu slatku mlevenu papriku, 2 kašikice i dodat ću 1 supenu kašiku soli i mlevene orahe. Onda ću sve ovo lepo promešati i nastaviti da kuvam još 10 minuta povremeno mešajući. Na kraju ću 1 glavicu očišćenu belog luka usitniti u secku. I tako usitnjen beli luk dodajem u sos. Nakon belog luka dodajem 1 supenu kašiku šećera i ja sam probala sos i dodat ću još 1 kašiku soli. To ću sada sve promešati i ostaviti da se krčka još 10 minuta.
Sos je gotov i sipam ga u prethodno sterilisane i vruće tegle. I teglice punim do vrha. I napunjene teglice zatvorit ću s poklopcem. Teglice smo napunili, zatvorili, prekrićemo sa ćebetom ili frotirom, ostaviti postepeno da se ohlade i nosimo u podrum sa ostalom zimnicom da čekaju zimu. Ako vam se dopada recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj namaz sa pečenom paprikom i orasima. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu, zeleni paradajz sa belim lukom. Idemo! Ovdje imam 3 kg zelenog paradajza koji sam oprala i sada ću ga iseći na kriške. To ću ovako uraditi i očistit ću ovaj središnji deo i tako ću iseći sav zeleni paradajz. I ovako isečen paradajz preručit ću u jednu veću vanglicu. Posle paradajza iseći ću 2 crvene paprike koje ću odstraniti seme i iseći ovako, ovaj deo ću odstraniti. I ovako ću iseći na filete, pa ćemo sastaviti i zajedno iseckati na trakice. Ovako iseckanu papriku stavljamo u vanglicu sa paradajzom i zatim ću 3 veze svežeg peršuna iseckati sitno. Iseckani peršun i njega dodajem u vanglicu. Ovdje ima 2 očišćene glavice belog luka koje ću sada usitniti u presi. I tako ću sav beli luk uraditi. Sada dodajem začine, dodat ću 1 supenu kašiku soli, 120 g šećera, 125 ml alkoholnog sirćeta 9% i 125 ml ulja. I to ću sada sve lepo promešati. I sada ovako promešanu salatu pritisnut ću sa jednim većim tanjirom ili ovako sa jednim malim plehom i stavit ću odozgo balonče sa vodom i ostaviti tako da stoji 2 do 3 sata da paradajz lepo pusti svoj sok. I evo nakon 3 sata stajanja sklanjam ovaj balon, otklonit ću tanjir i ja sam već probala. Vidite koliko je soka pustilo. Ja sam probala na ukus, dodala sam samo 1 kašiku soli. Sada ću dodati još jednu. Vi doterajte po svom ukusu. Promešajte dobro, sačekajte par minuta da se soj istopi i onda vidite da li treba još dodati soli. Ja ću sad ovo promešati i pripremiti za punjenje u tegli. I sada ću paradajz
puniti u prethodno sterilisane i čiste tegle. I napunimo ovako sve do vrha. I tako sve tegle punimo dok ne potrošimo sav materijal. Kad smo napunili tegle, sad u svaku teglu sipam još pomalo ovog soka i tako sve dok ne potrošimo sok, pa ću pritisnuti sa onim plastičnim pritiskivačem. I na kraju ću staviti isto opran i sterilisan plastični pritiskač za tegle. I na kraju svaku teglu zatvaramo sa čistim zatvaračem. Evo, tegle sam pripremila za pasterizaciju, na dno šerpe sam stavila krpu, poređala tegle, nalićemo sa vodom i nosimo na šporet i od momenta kada proključa pustit ćemo da voda struji i kuvat ćemo 40 minuta. I evo, pasterizacija je gotova, ja sam tegle izvadila iz šerpe i sada ću ih prekriti sa ćebetom ili frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade do sutradan i onda nosim na mesto gde mi stoji ostala zimnica. Ako vam se dopada video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu zimnicu zeleni paradajz sa belim lukom. Prijatno!